Dobar dan i dobro mi došli na današnji predlog za ručak. Kažem predlog jer ovo jelo nema tačne mere. Pokazat ću vam ga na primjeru od jedne paprike i oko 200 grama mlevenog mesa. Za početak odstranila sam vrh paprike i zatim sam odstranila i sredinu paprike, odnosno očistila je od semenke. Kada sam očistila, onda sam i oprala, znači nije baš poželjno da semenke ostanu u njoj. Onda sam ovako na prst debljine isekla kolutove. Od ove jedne velike paprike sam dobila 3 kolutova za punjenje, a toliko će mi biti i dovoljno za moju količinu mesa. Vrh paprike sam zatim iseckala sitno na kockice i to je bio početak za pripremu mase. Znači u mleveno meso dodala sam tu papriku, zatim sitno seckanog belog luka, sitno seckanog crnog luka, od začina ide standard, soli, biber, i onda sam sve ovo ovako malo izmešala i sjedinila sve te sastojke i tek sam onda dodala ovako malo narendanog sira. On će biti taj koji će i povezati ovu smesu. Zatim na pripremljene kolutove se ovako utiskuje meso. Ovo jelo je zahvalno jer prilikom serviranja nisu vam potrebni neki dodatne neke ideje, to je već samo po sebi na tanjiru lepo. Ja sam odlučila da uz ovo jelo krompir mi bude prilog, tako da sam dok se pekla paprika i meso stavila ovako na kolutiće izrezane krompire, koje ću također do samog kraja ispržiti. Naravno, ako ćete se odlučiti isto ovako za krompir, znači i posolite i njega. Sad kad je krompir ovako već fino dobio boju i skoro se već ispekao, izvedite ga napolje. Meso još malo recimo da porumeni, onako kao kad se priprema fašir. Zatim u pripremljenu posudu sam ih stavila, posula sa peršunovim listom i sa ostatkom narendanog sira. Sada ja sam nakon toga stavila sok od paradajza, možda bi bilo malo praktičnije pre sira staviti taj sok od paradajza, međutim nije to ništa posebno zasmetalo, nego onako čini mi se da bi bilo možda bolje. Evo ovako, i sada sam stavila ovako te kolutove krompira, znači prekrila sve ovo. Nije ništa posebno potrebno tepsiju premazati, jednostavno dovoljna je i ona jedna mala količina ulja, ako možete od gore još sira, ulja ovoga u čemu su se pekle paprike i krompir. Možete čak i malo onako pre nego što stavite papriku premazati i sve ovo ide u rednu zagrejanu na 150 stepeni oko pola sata. Evo na kraju kako to izgleda, a ukus ove pečene paprike, mesa i svih ovih sastojaka, verujte mi, ovo je nešto najlepše što sam skoro jela. I vidite, ja sam servirala uz neku salatu od one ostatka paprike i kiselih krastavaca, mada bi možda bolje išla zelena salata, ali to isto vam ostavljam na volju.
a samo na kraju ću vam i pokazati da salata uopšte nije bila ni potrebna. Prijatno i do sljedećeg videa.